E, pozdrav ljudi, znači, dobrodošli novi klip. Kao što vidite, Scope se vratio na ovaj Red Rose Swamp server, znači, sad, prvo, pre svega, znači, pre početka klipa, pre svega, vam se želim zahvaliti na prevelikoj podršci na klipu za GTA 5 preko Epic Games, što je izašao free. Znači, za danas smo skupili, ba ljudi moji, 5.5k pregleda, evo, 5.5k pregleda, 300 lajkova i skoro 300 komentara, znači, tako da, hvala svima, idite svi lajkajte klip da dođemo do 500 lajkova, znači lagano. Inače, ljudi, da vam isto kažem, zašto više ne igram na Skill Areni, znači prvo i osnovno, smorila me, brate. Na statsu, kad sam zadnji put gledao, imao sam oko 6-7 hiljada sat igre, što je, aj razmislite malo, jebem u mater, znači, znate li vi šta je to, brate? 6,5, eto nek bude, hiljada jebenih sati igre na jednom serveru, to je, brate, previše, znači, ja razumijem vas da vi mene želite tamo da se zajebavam, one live-ove, da snimam, da se kontate, sve to. Ali ne mogu više, brate, dosadili i mod i sve, mislim, mod je, na, meni, ovaj, mod Skill Arena meni najviše odgovara iz razloga što sam tamo navikao, jer nije, nema toliko rpanja, ono baš je simple kontate, znači ideš zone i tu je to legendo. Tako da, eto, ljudi, to je to zašto ne igramo Skill Arena, isto tako loša administracija, to znate, to neću više ni pričat. Tako da smo se vratili na Red Rose. Sad nisam, kao što znate, nisam na Zentornu. Sad sam se opet vratio na Red Rose, tako da veliki pozdrav za sve sa Zentorna, znači, dočekali su me kao kralja, legende moje tamo. Lupite like, možda se i tamo vratimo, kako kad, ljudi, vidjet ćemo, ali sad smo tu na Red Rose, znači, inače ulazim, ba ja, nije jutros, u podne. Ovdje kad vidim, lider jedan John Shady, znači neki John je naslijedio moju organizaciju ovdje kad sam ja, kad se ono bilo, kad sam bio završio onaj klipove tad, vidim da je neko preuzeo, rekao, kontam Shady, dobro je legenda, kad ono ja lider, spisak svih članova, nijedan nije Shady jebot, tako da ćemo morat pola od ovih kikat, mislim, skoro sve zato što nemamo slotove, ima kog online, dobro, ima nas dosta, šta je ovo lebote, lover boss, aha, to je rank 5, ovaj, dobro, tako da, eto ljudi, to je to, tu smo sad ja i John lideri. Tu je u ovom vlasništvu ovaj gunshop ovdje, inače u ovom klipu sam teo preparkiravati ovaj vozila, tako da ćemo sad to radit, idemo krenuti od motora, ljudi, čekaj, je li ovako, nije, lider, je li ovo ne da respawn, 20 sekundi, ja jebi, gajmo simpro vozat onda za tih 20 sekundi, tako da eto, inače, ljudi, to je to, znači sam teo reći, hvala za podršku na onom klipu i hvala vam što je tolika podrška jednostavno bilo, ti lajkovi, ti pregledi, sve to. Tako da, to je to otprilike i za Skill Arenu, znači, rekao sam ljudi, administracija, uvijek na live streamovima sam je prozivo i to je to, jebiga, to je fakt, ljudi. Ne mogu tamo snimati, govori dobra administracija, hvaliti server Skill Arenin, kad ono, realno svi znate da je loša jebote, kontakt, mislim svi znate, na početku ljudi, Skill Arena će vam biti znači najbolji server, znači ikad, kontate, na početku, ali onda kad se malo uhodate u priču, jedino, fazon, ja kad sam ušao u DNB na Skill Arena, to je bilo za meni najbolje, kontate, a sad mi je ono server normalno i ono, kad su mi značile i pare i sve, tako da, kontate, to je to. Pisali ste mi svi, znači, po komentarima, Scope, vratite se na sampu, što ne snimaš sampu, izdao si kao, nemam vas šta izdat, ljudi, znači, nemam volju za Juricom i neću snimat. Ali, aj reko, eto me na Red Rose-u, pa kad smo već tu, što ne bi vam tu snimao, tako da, eto, ljudi, ako hoćete da sa mnom budete, znači, na sampu, to će biti na Red Rose-u definitivno, tako da, eto, to je to. Napravite svi, ovaj, akaunte tu. Donja crtica Shady, vi koji ste već imali, da se vratite u organizaciju, obavezno, znači tu, jer vidim da vas nema. I što sam teo reći da sad ide vraćanje statca, ja mislim ovih dana, tako da se svi prijavite na TeamSpeak-u, da vam vrate stats, evo ovako može ovo. I ove ćemo na cik-cak, nećemo na cik-cak, nego ćemo pored ovih pa ćemo dostaviti slobodno. Kako se zove, javite se na TeamSpeak-u da vam vrate stats, ljudi, daću vam novac za toj level, a usput, ako se stavite prezime Shady, dobit ćete 500k i 7. level, tako da eto svi, znači, prezime Shady, ljudi, obavezno tu, pa ćemo se mi, kad nas bude bilo više, zvaću ja nekog admina da vam podijeli to, ili ću vidjeti da meni setaju admina pa da vam ja delim, tako da sve ćemo to mi vidjeti, ljudi, ono sam loše parkirao,
Znači, otprilike ovo ovako. Lider je to, tako da to je to ljudi, znači to sam teo reći za skill arenu i za onaj klip. Ostalo ljudi, znači lajkajte ovaj klip, dođite svi na Red Rose, kažem vam, znači tu ću biti, neću niđe ići na druge zajednice za sad. Ako se, ovo nemo, ne može ovo driftat jebut. Ovaj, nem, kako se zove, neću ići na druge zajednice, tu ostajemo. Na crvenoj rozi community-u, tako da, evo da negde, tako da svi dođite tu, ime vaše, prezime Shady, ako hoćete organizaciju i ako hoćete ovaj sedmi level i 500k, tako da eto. Ićemo mi ljudi iz zoni i sve, ono, sve te govnarije, sva ta sranja raditi, jel ima tu puno zona koje mi možemo držati. Vidim sad Balas i jebo majku i ovi GSF-ovci što je... Vidi sve od Balas i od GSF-ovca, oni su kao najjače sad nešto, jel? To ćemo sve ljudi mi fiksat, znači, dizat ćemo organizaciju, bože. Lider, e sad da parkiramo organizacijsko vozilo isto ovde. Tako da to je to otprilike što sam teo reći, da vas obavestim jednostavno da sam se vratio tu na ovom, na, čekaj samo da ga lijepo parkiram, na Red Rose community-u. Tako da ljudi svi dođete, imat ćete u deskripciji IP servera, IP TeamSpeak-a i onog. Jel dobro, čekaj ovako možda. I sam server, jel te, samo da vidim koliko snimam. Da slučajno klip ne izađe predugačak, neće, dobro je. Ouu, ljudi, meni je ovo zašto pala. Ništa, moram ja relog, tu ćemo stopirati klip, tačnije tu ću vam ja isjeć. Pa mi se vraćam. Evo smo ljudi, evo veliki pozdrav za Johna Z. Aj vidi kako sam preparkirao vozi. Da, snimam samo da mu kažem, znači tu smo u bazi. Vidi lika što ima attach, jel ta komanda? Nije, vajde tamo, jel na, kada se ono kupujete? Et, znači, doći će nam još vozila. E tako, znači to je to, preparkirali smo sva ova vozila. I šta mislite ljudi, meni ovog otiva, jer ovdje da ostane fazno za... jesi rekao? Da. Tako da eto ljudi, znači svi lajkajte klip. Večeras dođite, tačnije večeras dođite, ba tokom dana ja ću biti tu ili John. E, kickaj, ovo je bez nick, bez prezime Shady. Pa tokom dana kad dođe neki Shady evac in v njega. E tako, znači žao mi za sve ljude koji su bili tu u organizaciji, eto veliki pozdrav za vas. Možda ćemo vas vratiti ako nam boostaju na više ono slotova, ali moramo naći za naše Shadyovci ljudi ba pustiti slotove. Šta vam je Shady, znači number one ćemo biti na serveru, tako da svi dođite na Red Rose-u ljudi. Imaćete sve bitne podatke u deskripciji, vraćanje stace je u toku, tako da boostajte. Još nekog što će... Imam Sensei jedan ako bude došao, znači veliki pozdrav za Sensei Shady, lik je svuđi na serveru, znači premeštao se sa mnom, tako da veliki pozdrav za njega. Tako da, on će biti rank 5 tu kad uđe, i ništa ljudi, to je to znači, to je to otprilike, dođite večeras, tačnije ću večeras, baš napominjem to, 5 logično. Kako se zove, dođite, znači vratite sebi stat sa nekog drugog servera, boostajte malo sebe. Da boostamo server mi, znači svi zajedno kao community Shady, neka bude 6, ako hoće bude pod leader, može i tako. Imate sve bitne podatke u deskripciji, ljudi, znači vraćanje statusa je u toku. Evo ga Dela Hunce Porto, čekaj, on može boostati slotove. Hodi vamo. Čekaj, evo da nam boosta odmah. Aje, oli to live, nije nego klip. Gdje stavi max slotove za ORG? Eto sad će nam Delahunt staviti znači ove slotove na max. Mislim ako on može uopšte, valjda može, jebaj ga. Znači da mi ja kažem ljudi, znači svi stavite prezime Shady za 700, za 7 level i 500k. Ček da zovem vlasnika, aj kogod nek metne. E tako da eto veliki pozdrav za njega. Veliki pozdrav za sve ovo što ste tu. Šta ga jebote. Šta ga vas, koliko ima 40 ljudi već. Tako da to je to ljudi od ovog klipa. Nadam se da ste uživali, lajkajte, šerajte, sabajte se i to je to.